I pozdrav ljudi, moj ime je The Big Boy iz Blizina. Hello. Ono što sad snimamo je... Half-Life 1. Treba se samo struju da isključim. Oh shit, moram i ovdje struju da isključim. Ne, ne, ne može da se prođe. Opa! Ne zvezi se buba švabu. Okej, okay, samo da vidim da se snađem ovdje. Da, trebamo ovdje da idem. Neću ipak, onda prvo ću da vidim da rešim ovo ovdje. Još imamo malo helta, da ne može, znači mora ovdje da se ide. Ali mene helta, municije. Ipak nisam trebao da... Ok, dobili smo pumparu. Aj, spasio sam sad, može da mi otvoriš vrata, e, super. Tako. Bolje ti ne kažem kakav je to... Kakav je to miris. That's the smell of freedom! Šalim se, naravno. Ne biti izigran kreteno. Ups, već sam ga izigravao. Haha, sorry. Dobre. Uzeli smo oružje. A mora da može ovdje da suđe, pošto vidite da ima municija. Znači može nekako da se uđe tu, ali samo da im kako. Znači nekako može. Ali da se razvali vrata, god damn it. Okej. E, tako. Vidi ga ovo, isteram iz pameti, čoveče. Bešte kući, čvarci. Ode glava, Bigić, ode glava. Okej. To je ovaj ulaz ovdje. Meni dalje zanima kako ja da uđem ovdje. Ne vredi. Ne može. Nema šanse.
E, čekaj, evo ga. Pronašli smo put. Vidio, pa gdje ćeš bat, bajo moj? Trebaš samo malo, čisto da mogu da se popnem. E, tako, to je bilo teško. E! Ne. Ja ne mogu da bežim. O, Bože. O, brajo moj. Ideš sa mnom. Ajde bre! Ideš sa mnom. Vidao sam, brate, vidao sam, sve sam vidao. Vidiš mi što gasi svjetlo, čovjek. O, Boži. Ne! Svi oni su sad ušli unutra. Ne. Jesi živ? Šta si ti, Gatman? Aj, sve pobio. Ti ove male tuci onda, ajde. Dobre. Dobre, dobre, dobre. Ja sam ostao na veoma malo helta. Moram da nađem nešto za helta, brzo. Ne, ovdje smo prošli. Da, mi smo išli ovuda, napravili smo krug. Da. Ovuda. Dobre. Aleluja, našli smo helte! E, kad se svi sećamo mape Koki, kad je bilo ovo na mapi, uuuu. Ajde bre, misliš mi zlom municiju na tebe, čoveče. O, gdje si, brate? Dolazi trupa, brate, da nas sve pobija, ako te baš zanima. Ovdje... Ovdje ne mogu dođe. Mora dođe nekako unutra. Oh shit! Pa te, gdje ovaj? Ideš bre sa mnom bre. Kraj priče. Okej, ubijen.
Okej, novi loading. Dobre. Okej, dolazimo do hladnjače, tu se nalazi oni veliki kao krokodil što se... Bukvalno izgleda kao krokodil, evo ga. Kako znam. Svaka mi čast. Kako me pogodite uvek, brate. Ono što znam da si tu. Dobili smo bombu, dobili smo bombu. E sad ja sam moram prvo da vidim put gdje treba da se... Evo ga, penjem. Ne, za malo da padnem. Sad moramo da čekamo, da čekamo i da čekamo. Okej, jedna mi je otišla dole, ali ko je šiša? Realno. Brate, kako ovako naprave? Na malom očajnom mestu. Kosturske glave uradili, baš vrtim se. Da nema ništa, samo da ja proverim. Da skočiš, bajo moj. Nema šanse, brate. Nema šanse. Sad je ovdje iza ugla. Vidi, nije. Wow, nije iza ugla, ljudi. Da nađem nešto. Ja nisam ništa našao, okej. Okay. Aha, to je ovaj ulaz, dobro. Ideš sa mnom, bajo moj. Oh shit, ja još... Ubi ga! Joj, kroz zid, bajo. Ah! Nije! Tako je. Si ishvalen kod čovek. Zašto oni misle da bi ja preživeo ako skočim na to? Ako se zaletim i skočim. Nema šanse da preživim. Da, kao što sam rekao, nema šanse da preživim. Zašto sam uopšte pokušavao? Vidio, nisam ni skočio sad. Upravo sam, ja mislim, šutovo mog.
Die, you pig! Die! Neće da rikne. Ma ne može, udarim, vrate, u ovo čudo gore, vrate. Ma nema šanse. Idemo ponovo. E, vidi, sad sam uspeo. E, hvala Bogu. Padni dole, ko te šiša. Tako je, kao što sam rekao, padni dole. Ne trebaš mi. Niko od vas mi ne treba. Tako je. Novi facility! Ljudi, to je bilo to od mene, ja vas pozdravljam. I vidimo se u narednoj epizodi, naravno. Sljedeći epizod je Half-Life, Keca, jeste vi tražili Keca, a ne Black Mesu, naravno na mojoj Facebook stranici su rekli da je bolje Keca snimati. Tako da, ja vas pozdravim i vidimo se u narednoj epizodi, ćao!